znači, moja poštovanja, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao svakog petka na regionalnoj televiziji Pirot pratite politički magazin, oni kažu pretpostavljenosti iz našeg redovnog informativnog programa, a mogli da vidite da je juče obeležena i gradska slava u opštini Bela Palanka, ekipa televizije Pirot bila je na licu mesta i ovo je samo jedan od neposrednih povoda za razgovor sa vašim i mojim večerašnjim gostom. Dakle, mi se nalazimo u kabinetu predsednika opštine Bela Palanka, Gorana Miljkovića. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Nemam čemu. Dakle, slave, jubileji i neke godišnjice su prilika da se podvuče neka crta, da se popriča o onome šta je bilo u prethodnom periodu, pa evo, na primjer, od nove godine do sada, kako ste zadovoljni, kako se razvija život u Beloj Palanci? Pa dobro je, kada neko dobro isplanira godinu, prethodnu godinu u budžetu za narednu godinu, onda kada svodimo račune i na kraju prošle godine bili smo skoro 95% tih planova ili projekata uspeli da realizujemo. Tako i početak, da kažem, ove godine, u stvari već evo pet meseca od početka godine, uspeli smo da realizujemo ono što smo zaplanirali, ono što je najveći uspjeh, ne sumnju, u prvih mesec, dva je početak rada fabrike Trend Texta, on već radi negde stotinak radnika, mi očekujemo, tako reći, svakog dana i dolazak predsednika Aleksandra Vučića kada uskladi svoje obaveze da obiđe pogon fabrike, kompanije Trend Text svečano otvorim i to je nešto što smo, da kažemo, krenuli prošle godine, što smo uspeli da realizujemo sam objekat kao investiciju u infrastrukturu krajem prošle godine, a 1. februara je faktički počeo rad pogona kompanije Trend Text i to je jedna najveća stvar koja se desila u Beloj Palanci za ovih nekoliko meseci. Pored toga, krenuli smo sa realizacijom još jednog velikog infrastrukturnog, odnosno najvećeg infrastrukturnog projekta, to je rekonstrukcija oba objekta predškolske ustanove Dragica Lalović. Radovi su krenuli u jednom objektu krajem januara meseca, u drugom objektu negde sredinom februara meseca. Juče smo imali sastanak i sa izvođačima radova i sa nadzorom, da vidimo kakva je dinamika. Dinamika je zadovoljavajuća, objekat gde će radov biti završen negde sredinom juna meseca, dok će objekat iz Vorčić biti gotov negde sredinom jula meseca. Ukupna investicija je negde od 100 miliona dinara, pomoć kancelarije, znači sredstva su obezbeđene iz kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, tako da ćemo mi među vremenom pokušati da obezbedimo nedostajajuću potrebnu opremu za opremanje unutrašnjosti oba objekta, tako da će deca i vaspitači već za novu školsku godinu, faktički od 1. septembra, imati na raspolaganju potpuno nove objekte predškolske ustanove. Sada kada već pomenite prosvetu, u Srbiji se prošle nedelje puno pričalo u cijeloj Srbiji o situaciji u srednjim školama, s obzirom da su srednje škole prošle nedelje, čini mi se, dobile obaveštenje kako će izgledati njihov nastavni plan za sledeću godinu. Mnoge škole u Srbiji bile su nezadovoljne, sa druge strane, škola Nikita Remezijanski u Beloj Palanci dobila je ono što je zapravo tražila, to je jedno dodatno odelenje. Koliko pratite, šta se tu dešava i koji su to obrazovani profili koji će biti neophodni za neki dalji normalan život u Beloj Palanci? Pa vrlo je bitno imati dobre obrazovne profile. Primer naše srednje škole prošle godine kada smo uspjeli da dobijemo dodatni profil u delu informacijnih tehnologija, ono to je elektrotehnička informacijnih tehnologija, 24 novih učenika, tako da smo prošle godine u srednje škole Nikita Remezijanski za razliku od pretprošle upisali 61 učenika. Dolazak kompanije Trend Text nam je dao vetar u leđa da zajedno sa našom srednjom školom u saradnji naravno i sa Ministarstvom prosvete i obrazovanja zatražimo još jedno otvaranje, još jednog odeljenja dualnog obrazovanja modni krojač. Radi se o dualnom obrazovanju modnog krojača, trogodišnjem trajanju, što će, nadam se i siguran sam da ćemo uspeti da povećamo broj dece koje će upisati našu srednju školu. Dualno obrazovanje je dobra stvar, imamo kompaniju Trend Text, otvorit će se možda još neka kompanija gde će ti svi naši učenici moći u onoj prvoj godini da savladaju teoriju, a faktički u drugoj i trećoj godini uz teoriju da imaju praktičan deo nastave. Ono što je najbitnije za njih da će posle trogodišnjeg školovanja imati dve mogućnosti, ili da nastave dalje obrazovanje ili da imaju već obezbeđen posao u ovom trenutku u kompaniji Trend Text. Tako da se nadam da ćemo ove godine uspeti barem da potvrdimo tu cifru negde između 60 i 70 srednjoškolaca koji će upisati prvi razred srednje škole. Pomenuli ste već nekoliko puta ovu novu kompaniju, su li dalje mogućnosti za širenje njihovih kapaciteta? Pretpostavljam da ste već razgovarali sa njim. Pa jesmo, ono po ugovoru njihova obaveza je da do kraja 2019. godine zaposle 170 radnika, do kraja tog ciklusa od 5 godina zaposle ukupno 250
Radnik, ono što smo imali u razgovoru i kod pripreme same investicije, u daljem razgovoru sa investitorom, mi smo apsolutno potpuno otvoreni za proširenje saradnje. U tom smislu smo i u jednom delu otkupili još jednu brownfield lokaciju koja se nalazi odmah pored kompanije Trendtex. Imamo raspoloženje kapaciteta u našoj industrijskoj zoni, znači mi smo apsolutno spremni i vlada Republike Srbije, razvojne agencije Srbije da da punu podršku kompaniji Trendtex ukoliko naravno to žele se dalje da dalje prošire svoje kapacitete na teritoriji naše opštine. Kako ste generalno zadovoljni saradnjom sa vladom? Pomenuli ste malo čas saradnju sa ministarstvom obrazovanja s obzirom oko ovih nekih novih obrazovnih profila, ali kada se pogledaju i ona uslovno rečeno veće ministarstva poput privrede, finansije, kako ste generalno zadovoljni? Pa, generalno sam prezadovoljan. U suštini, evo, prošle godine sve one projekte s kojima smo konkurisali kod nadležnih ministarstva, da li se radilo ministarstvo infrastrukture, da li ministarstvo privrede, da li ministarstvo trgovine i turizma, ministarstvo energetike, ministarstvo omladine i sporta, znači svi ti projekti su nam odobreni, konkurisali smo i krajem prošle godine, evo i u prvih tri meseca kod svih ministarstva sa novim projektima, već imamo nekih nagoveštaja da su određeni projekti odobreni od strane ministarstva, tako da sam prezadovoljan, u nekim ministarstvima ima određenog našeg učešća, to smo naravno planirali u našem lokalnom budžetu. Suština je da moraju da se prave realni planovi, da postoji projektna dokumentacija, da se zna šta se traži od ministarstva. Mislim da su vrata ministarstva otvorene samo za opštinu Bela Palanka, nego i za sve ostale opštine koje su spremne na ovaj način. Sad ljudi koji često putuju i od državne granice pa sve do Niša, ovaj deo između Pirota i Bele Palanke autoputa praktično je gotovo, ostalo je tu još nekih par kilometara nekih u kraju. Kako ste generalno zadovoljni kako ide čitava ova priča sa koridorom 10, sa tim krakom zapravo koji nas najviše interesuje od državne granice do Niša? Znate šta, tek sada se vidi značaj izgradnje autoputa. Iako je faktički Bela Palanka do pre 20 godina međunarodni put prolazio kroz Belu Palanku, po izmeštanjem trase tik pored Bele Palanke, nekako sad i građani i u Srbiji i određeni investitori izgradnjem autoputa shvataju, videli su koliko je to znači, u stvari shvatili naši građani znači izgradnje autoputa. Krak koridora izgradnje ide onako kako je planirala vlada Republike Srbije. Ima tu problema na jednoj maloj deonici od Bancareva do Crvene reke. Imamo stalno kontakte i sa izvođačima radova i sa predstavnicima koridora Srbije. Mislim da će radovi biti kompletno završeni negde do kraja ove godine i ne sumnju veliki značaj, ne samo za Belu Palanku, nego za naš ceo Pirotski okrug. Evo, meteorolozi kažu da nas očekuje pretoplo leto, Bela Palanka tokom leta ima brojne manifestacije, svakako najprepoznatljivije su Dani Banice, s obzirom da je to jedan od brendova koji je, čini mi se, postao mnogo popularniji od trenutka kada je počela njegova promocija. Da li već sada nekako pripremate sve ono što će se dešavati tokom leta? Kažu više neće biti lošeg vremena. Pa jeste, mi smo krenuli pripreme ne samo Dana Banice, nego i da kažemo kulturno-sportsko-turističkog leta. Nekako krećemo 23. juna sa danima igre koji se već skoro 40 godina održavaju u Beloj Palanci. Tu će biti i dani Bele Palanke, znači u okviru proslave dana opštine, negde od 1. do 5. jula. Posle toga je Međunarodni folklorni festival koji se organizuje zajedno sa Studentskim kulturnim centrom iz Niša, streetball, turnir rukometu, u malom futbolu i naravno dani Banice od 10. do 12. avgusta, kao što ste rekli, manifestacije po kojoj je Bela Palanka već prepoznatljiva. Već smo pripremili kompletan program i što se tiče gostiju i nekih novina koje ćemo uvesti u samom tom programu. Krećemo intenzivnu kampanju Dana Banice, bit ćemo u karavanu turističke organizacije Srbije, posjetit ćemo 4 grada u Srbiji, koristimo svaku priliku i svaki način da promovišemo Belu Palanku. Evo sad smo na Beogradskom manifestu od 25. do 27. maja, da ćemo takođe imati promociju i Dana Banice i paprike, vrtke i banice kao proizvoda. Naš folklorni ansambl učestvovaće na takmičenju koje se organizuje na Beogradskom manifestu, tako da ove godine očekujemo mnogo veću posetu turista u Beloj Palanci, ne samo kada su dani Banice, nego već od početka, da kažemo, letnje sezone. Intenzivno spremamo i naš ekološko-rekreativni centar, odnosno kompleks sa bazenima i sa sportskim terenima da primi prve goste, tako da eto, ove godine, ovog leta, u stvari očekujemo još veći broj turista koji će posetiti Belu Palanku, da potučemo sve rekorde i oko organizacije dane Banice, odnosno da imamo i veći broj turista, naravno i veći broj
učesnika i mislim da će i ovo leto i same manifestacije kulturno-sportsko-turističkog leta u potpunosti biti onako kako treba. Da li uspijete da pronađete neka dodatna sredstva u budžetu za to neku dodatnu promociju Bele Palanke, s obzirom da znam da učestvujete na velikom sajmu turizma u Beogradu koji je najveći u ovom delu Evrope, stalno je na tih nekih malih sajmova turizma, može li da se mogu li da se pronađu neka dodatna sredstva za te neke promocije koje će na neki način vratiti ta sredstva kasnije kroz vreme? Pa mora, naravno, mi svake godine, iz godine u godinu povećavamo taj budžet koji pre svega na meni turističke organizacije koje organizuju sve naše značajne manifestacije i posete sajmovima, dobijemo dodatnu podršku iz Ministarstva trgovine i turizmu, iz Ministarstva kulture, imamo dosta naših prijatelja, donatora, sponzora koji nam pomažu oko samih organizacija, tako da su ona sredstva koje se faktički ulože u promociju Bele Palanke, su mnogo manje nego ono što Bela Palanka dobije. Kada Belu Palanku samo za dane Banice poseti 25.000 ljudi za 3 dana ili samo u subotu 5.000 turista iz Republike Bugarske, to su ogromna sredstva koja apsolutno zadovolja sve potrebe naših privatnih preduzetnika koji rade na teritoriji naše opštine. Tako da je ulaganje u turizam u smislu finansija manje, mnogo je veći benefit, treba više vremena da prođe dok se to sve stavi na zdrave noge, dok neko prepozne Belu Palanku, mislim da smo mi uspjeli u tome, tako da je svako dodatno ulaganje, pre sve ulaganje na promociju, a sva ta sredstva koja se ulože na mnogo veći način se vrate Bele Palanci. Kada pričamo o tim nekim sredstvima budžeta, evo bližimo se polovine godine, kako ste generalno zadovoljni, kako se puni budžet sad tom nekom dinamikom od početka godine? Pa dobro, ja sam malo bio skeptičan, obično prva 3-4 meseca se manje puni budžet, nije loše. Realizacija je dobra i malo je bolja nego, za razliku od prošle godine, naravno realizacija će biti bolja nego u zadnjih 3-4 meseca, za sada se budžet puni onako ako treba iz naših izvornih prihoda i prihoda koje dolaze iz raznih projekata, iz ministarstva, znači da kažemo na zadovoljavajućem nivou. Kada pominjate već neke dodatne projekte, kako se spremate za IPA projekte ove prekogranične saradnje? Bela Palanka već dugo učestvuje u ovim projektima, kako ste generalno zadovoljni? To jeste, mi smo spremni, konkurisali smo sa 4 projekta, 2 projekta radimo sa našim starim partnerima, opštinom Etropole, 2 projekta sa opštinom Dupnica iz Bugarske. Do 23. aprila je bio rok za podnošenje projekata, očekujemo pozitivne odgovore, možda ne za sva 4, ali barem za 2 projekta, jedan infrastrukturni, jedan takozvane neke meri, to će biti ono čim ćemo mi biti zadovoljni. Ono što je interesantno, da smo ponovo ušli u projekat Evropski progres, on je krenuo pre nekoliko dana, bit će tu 25-6 miliona evra raspoloženo za 99 opštinu u Srbiji, mi smo u prethodnom periodu negde dobili skoro 400.000 evra, spremni smo sa novim projektima, tako da ćemo eto dobiti podršku i takozvanih IPA fondova i evropskih sredstava koje nisu zanemarljive. Iz razgovora sa nekim ljudima, čuo sam da je problem kod ovih IPA projekata kada se sarađuje sa opštinama i gradovima iz Bugarske, da se kod njih veoma često menjaju lokalne vlasti, pa se dešavaju izbori. Bela Palanka, čini mi se, već neki duži period ima neku političku stabilnost, ali koliko vam otežavaju te neke situacije iz Bugarske vama saradnje? Pa dobro, mi nismo imali takvu slučaje, bila je promjena vlasti i u opštini Etropole, međutim nije se to odrazilo na neku našu saradnju, evo kažem, konkurisali sa još 2 projekta, pripremamo još neke projekte koje ćemo da radimo zajedno sa njima, tako da je opština Bela Palanka konkretno nije imala takvih problema. Hvala vam na vremenu koje ste izvolili gledati za tvoje izbore. Hvala vam. To je bilo još jedno izdanje političkog magazina Oni kažu, vaši moji gosta, večeras bio je predsednik opštine Bela Palanka, Goran Mirković, u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozdravljam vas da ostavite dalje sa nama. Prijatelj!